Dobar dan, dragi prijatelji, evo nas kod Šuvajća. Istočna Srbija, blizu Golubca, Velikog Gradišta. Pa svratio malo do Šuvajća da vidim, ili Šuvajć, ne znam kako se ga ovdje zovu. Ma, šalim se da nemam pojma gde sam. Ajde da vidimo ko je to. Tu sad tragam za vinarijom i destilerijom Pruna. Nećete mi verovati. Pio sam neku njihovu rakiju, pa sam video da su ovde negde u blizini. Pa ajde da vidim neko tačno gde su. Ali bio je putokaz sa onog glavnog magistralnog puta, ovo je Veliko Gradište Golubac. Ali sad nigde dalje nema putokaza. Gde sad idem, desno, levo, ajde desno, mesna zajednica, Šuvajć. Ne, mislim da ovo nije dobar put. I sad ovde prelazim pek opet. I to relativno brzo. I vjerojatno idem za Češljevu baru. To sam snimao prošli put. Otkup kože. I vune. Uuu, ovo je zanimljivo, stari neki most. Što ovde ima? Kako su ovo napravili ovako? Da li je ovo regular? Da, bio će gledati neki stari most, pa su ga... Pa su ga malo... Ajde baš da skrenem da vidim kako to izgleda. Da pređemo preko starog mosta, preko Peka. Stari most preko Peka kod Šuvajća. Šuvajeće. Ajde, baš me zanima sad ono kako to izgleda. Delo mi da nije baš, pa da, vidi se da su to sad, da je to pravljeno relativno skoro. Kad kažem relativno skoro, onda to i mislim relativno skoro. Ja, vidi se da je tu išao stari put. I stari most, pa su onda nasuli malo zemlju, izdigli most, napravili ga od betona. Jer ovaj stari je baš bio onaj, ona priča, drveta. Koliko je sad to bezbedno, sad ćemo da proverimo. To delo je bezbedno. Proterao bi autobus ovuda. Proterao bi autobus ovuda. Delo je to ok, proterao bi ja tu autobus. Mada ipak malo pazim gde stajem. Evo ga Pek, čak i Pek ima svoje, svoju Adu. Evo je Ada na Peku. Gledam da li ima malo, ne da se vidi neko ripče. Ne vidim baš nešto puno. To je dole Ada na Peku. Vjerojatno su tu Adu iskoristili da bi nam stavili neki stub od mosta, pretpostavljam. Ali ne mogu da tvrdim. Nego se trudim da po ovim gredama hodam. Evo ga Pek. Tu je malo proširenje, vjerojatno može tu i čak i malo da se... Čujemo da tamo se izliva nešto. A ne vjerujem da je čista voda. Da, ovo dosta sve dotrajalo, ali izdržat će valjda moju težinu. Pa ja kontam da ovaj most nije mogao da bude napravljen ne znam kada, evo sve skoro rađeno. I priča mi sad jedan drugar, da ne kažem dobar drugar. Kako je, kad su išli na Peskove, sa vojskom kad je bio, da su ovde negde, jedan od tih komandira, srećom ne njegov, mislim srećom po njega, ne njegov, nego neki drugi, eno su ribice, ama lecite, dobro. Forsirao svoje vojnike da, forsirao, odnosno, komandovao im da forsiraju Pek, znači, puške iznad glave, a kao onim američkim filmom i Marinci, ako ste gledali. I onda... Mada ne vidim što je ovde bilo potrebe za puškama iznad glave, kad je
u ovim manjim delovima gde je malo širi, najveća dubina 30 cm, ne više od toga. Ali vjerojatno ima virova. Dobro, ovde je već malo drugačije, tu je vjerojatno malo, malo nije ovde nije dublje. Ali dobro, sigurno ima mesta gde je uže, ima tu ovakvih rupa, boga mi. Da, da, vidi se, ima tu neka metalna konstrukcija dole, ali reklo bi se da je to dosta dotrajalo. Da, da, baš je dotrajalo, ali kontom da su ljudi do pre, ne znam kad je izgrađen most, ali do pre par godina, tu da vozili, brate. Pa tako. Znači, dobro, ovdje bi moglo da se priđe peku. Ali čemu? Sad ne. Dobro, toliko za sada, pa se... Vidimo uskoro ponovo.